Za 2 dana počinje nova školska godina. Kako je već i ranije najavljeno iz Ministarstva prosvete, nastava će se odvijati regularno bez ikakvih COVID mera. Zbog početka nove školske godine roditelje više brinu nova poskupljenja jer se prebrojavaju i preračunavaju da li će imati dovoljno novca da opreme decu za školu. Jedan broj nastavnika ponovo će prvi dan škole provesti u štrajku. Sa kakvim sve izazovima i planovima novu školsku godinu dočekuju đaci, nastavnici i roditelji, o tome govorimo u temi jutra. Sa nama Valentina Ilić, predsjednica Sindikata obrazovanja Srbije i Tatjana Macura iz udruženja Mame su zakon. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vam što ste ovde i hajde prvo da pitamo iz ugla nastavnika, je li sve spremno za početak školske godine? Pa, poučeni iskustvom od protekle 3 godine vezano za COVID, mislim da su nastavnici navikli na sve, znači na hibridnu nastavu i na redovnu nastavu, ali suštinski gledano, ja sam roditelj 2 blizanca srednja škola, maturanti, jedva čekam iskreno da vam kažem da krene školska godina i prosto da nekako da se ustali. E sad, dokle će to trajati, to sve zavisi od tima za škole i zavisi od stručnog tima kako će se stvari dalje odvijeti. A šta roditelji kažu, a i vi ste roditelji, ali iz udruženja, na primjer, šta kažu kada je reč o početku nove školske godine, upravo na to što se neće sada uvoditi nikakve posebne mere? Bilo je oni koji su pozdravljali mere, da je to dobro radi suzbijanja pandemije, bilo je onih koji kažu da to šteti i đacima, i nastavnicima, i roditeljima. Kakav je vaš stav? Ja kao roditelj spadam u ovu grupu onih koji su ipak bili malo više brižni prema zdravlju svih ljudi, ne samo oni koji, odnosno ne samo dece koja dolaze u kolektiv, nego i oni koji tamo rade. I naravno da sam bila zabrinuta i za to kako će da izgleda zdravstvena situacija kada se ta deca vrate kući sa eventualno velikom mogućnošću da prenesu virus. Međutim, u ovom trenutku ja bih rekla da roditelji su se mentalno vratili na 2019. godinu, s obzirom da je i sveukupna atmosfera u društvu takva da se prosto negira postojanje virusa. Vi vidite da se masovno održavaju i razni skupovi i na otvorenom i na zatvorenom, da su koncerti uveliko se promovišu i da se sprovode, da postoje i organizovana okupljanja u, recimo, turistički gledano, dakle puni su kapaciteti svih hotela. Dakle, niko ne sprovodi mere zaštite od koronavirusa i sad je nekako prosto iz ugla roditelja postalo bi besmisleno da se isto očekuje i da roditelji imaju dovoljnu dozu razumevanja ili da pak njihova deca. Meni je žao u stvari da je izostao jedan moment koji je mogao da značajno podigne tu prosto opštu zdravstvenu situaciju u zemlji, a to je da imamo jako mali obuhvat vakcinacije među decom koja su školskog uzrasta. Ja sam sigurna u to da su, recimo, u ovom trenutku moja deca jedina vakcinisana u školi koju pohađaju. Dakle, to nije mala škola, škola ima 1000 đaka. Nisu, naravno, ni svi imali prilike, pošto je osnovna škola u pitanju, dakle, nisu ni svi imali priliku da se vakcinišu, ali ona deca koja su mogla, neka je to, računamo, polovina đaka koja pohađaju tu školu, dakle, zaista je mali procenat one dece koja je vakcinisana, koja su vakcinisane, i u tom smislu je meni, čini mi se, negdje i država zakazala kada su u pitanju mere prevencije. Dolazim trenutno, došla sam sa godišnjeg odmora iz države u kojoj su neke mere uvedene i mogu vam reći da je to jedna od onih država koja je u trenutku kada su bile sprovođene mere zaštite, oni su jako vodili računa o tome. Međutim, u ovom sada talasu kada su uveli mere, također se te mere ne poštuju i ja ne očekujem nekako drugačiju neku situaciju u Srbiji da bude sa početkom školske godine. Iz Unije sindikata prosvetnih radnika su najavili da će 1. septembra njihovi članovi oko 500 škola biti, da će prvi radni dan provesti u štrajku, skraćeni časovi na pola sata. Da li ćete se i vi solidarisati sa kolegama ili ne? Pa, mi smo prošle nedelje imali sastanak u petak sa ministrom Ružićem i bilo je predstavnica Unije. Međutim, oni ništa nisu pominjali oko štrajka. Što se tiče Sindikata obrazovanja Srbije, mi smo odlučili da prosto početak školske godine dočekamo sa svojim kolegama i sa roditeljima. Veoma je važno imati podršku roditelja u takvim situacijama, pogotovo što je prvi školski dan nakon sve ovog kombinovanog rada za ove 3 godine. I naravno, postoji određena procedura, ono što je Sindikat obrazovanja uradio. Mi smo pre svega postavili zahteve ministarstvu tražili smo 25% povećanja plata. Svi to znaju, celokupna javnost, kakva je inflacija, koliko su skočile cene osnovnih prehrambenih proizvoda, energenata, da je osnovna plata nastavnika 66.000, što znači po nekoj projekciji do kraja godine, ako bude bila inflacija 25%, mi smo tražili 25% povećanja i naravno najavili u novembru mesecu, dali smo vladi taj zakonski rok da bi dobili, mi sad trenutno praktično i nemamo ministra prosvete, da vidimo ko će nam biti ministar. Dakle, do 2. novembra dali smo rok, to je neki rok za pregovore, da vidimo šta može da se uradi i onda ćemo vidjeti, naravno, da ćemo iskoristiti sve mogućnosti sindikalne borbe, ali 1. septembra prosto dajemo puno podršku roditeljima i ulazim u učionice i da se taj prvi školski dan ipak nekako upriliči, da deca konačno imaju neki osjećaj da regularno pohađaju nastavu. Jel vam se čini da nekako kada je reč o povećanju plata u javnom sektoru da prosveta uvek nekako dođe na kraju? Pa ne da mi se čini. Mislim, Sindikat obrazovanja Srbije je uradio jednu analizu u poslednjih 10 godina. Mi smo sad u petak imali sastanak u ministarstvu i onda nam je predstavnik Ministarstva financija rekao da su plate u poslednjih 10 godina prosveti porasle za 83%. To je u stvari nominalan rast plata. Međutim, vi kad realno pogledate, nama su plate rasle godišnje za tih 10 godina 1,3%. Naše plate su najniže u odnosu na sve ostale zaposlene u javnom sektoru i prosto jedan pravi razlog za protest ili štrajk ili bilo koji vid sindikalne borbe, to je upravo uvođenje platnih grupa i razreda. Mi smo prošle godine, 4. novembra, imali jedan veliki protest gde su se prvi put ujedinili i uprava, i kultura, i nauka, i obrazovanje, gde smo pokušali da skrenemo vladi pažnju da odlaganje platnih grupa i razreda do 2025. godine to je samo šargarepa na dugom štapu, zato što platne grupe i razredi bi pre svega uveli jedan princip sveobuhvatnosti, uvele bi jedinstvenu cenu rada, onda bi recimo imali jedan širok raspon od najjednostavnijeg rada do nosioca poslova u školama, jer vi sad praktično, ja sam bila u komisiji za pregovore oko minimalne zarade i naravno pre 2-3 meseca predsjednik države je najavio da će minimalna zarada biti 40.000, na toliko se i ide, što znači da tetkica će u školi imati 40.000 zagarantovano, a finansijsko-administrativni radnici, znači svo nenastavno osoblje, će također biti u minimalcu. Što znači da plate u prosveti, odnosno povećanje plata, ne prati porast svega u društvu, tako da su prosvetni radnici stvarno u jako lošoj poziciji. Tatjana, imaju li roditelji školske dece razumevanja za zahteve prosvetara? Ja mislim da imaju iz prostog razloga što to ne može da bude izolovano od toga kakvu brigu će da voditi nastavnici i nenastavno osoblje u školama o njihovoj deci, tako da ja bih rekla da roditelji imaju visok stepen razumevanja, posebno kada je u pitanju dostojanstven rad, dakle nastavnog osoblja. Dakle, nisam sigurna u to i mi smo veoma često svedoci da i sami nastavnici govore o tome i u javnom prostoru sve češće kako nisu motivisani da rade onako kako bi oni u stvari to mogli u punom kapacitetu i pre svega nisam ni sigurna da mogu to i da sebi dozvole s obzirom da onda veliki broj njih mora da se dovija kako da nadomesti tu razliku koja im je potrebna za jedan dostojanstven život i mnogi od njih, dakle, to i rade, dakle, ili drže privatne časove ili se bave nekim dodatnim poslovima. Dakle, ja bih voljela da naši nastavnici, svi, dakle, da li oni rade u osnovnim školama, u srednjim školama, u predškolskim ustanovama ili oni koji su zaposleni na fakultetima, zaista imaju jedan lagodan život jer to u stvari će imati pozitivne efekte na život naše dece. Kako roditelji generalno dočekuju početak ove školske godine? Ja zaista mislim da dočekuju mentalno, kao što rekoh na početku, negde vratili su se na tu 2019. godinu, dakle nekako su rasterećeni vezano za sam koronavirus. Nisam srećna zbog toga, zato što mislim da ćemo tek imati najezdu zaraženih i sad ih imamo u velikom broju. Još uvek ima preminulih, o tome se sve manje priča, nažalost, ali dakle još uvek je virus i tekako prisutan u našem društvu. Ali sa druge strane mi se čini da postoji onaj drugi jedan deo o kojem roditelji mnogo više u ovom trenutku vode računa, to je stara nova tema cijena udžbenika i svega onoga što roditelji moraju da plaćaju kada je u pitanju besplatno školovanje njihove dece. Dakle, stavljam pod znake navoda zato što mnogo aktivnosti koje roditelji bi želeli da priušte svojoj deci i ono što je donekle i planirano nastavnim programima, dakle, mnogi roditelji nisam sigurna da su u prilici više da priušte. Dakle, đačke ekskurzije, izleti i tako dalje, dakle, nisu prilagođeni svačijem džepu, to je pod broj 1, a druga stvar, nisam ni sigurna da su i čak i tržišno prilagođeni, s obzirom da su cene tih aranžmana, imali smo priliku da vidimo već krajem prošle godine kada su se sprovodile te aktivnosti. Dakle, cene tih aranžmana su bile kao da roditelji decu vode negde u privatnom aranžmanu, a ne u nekom grupnom i kolektivnom odlasku u neka mesta, dakle na teritoriji Srbije, gde prosto ni turističke agencije, niti oni koji pružaju usluge za prijem dece u tolikom broju su nekako te cene prilagođene godili takve vrste usluge. To je godinama problem i godinama se o tome govori koliko košta đačka ekskurzija ili koliko košta jednodnevni izlet školski. I stvarno kada roditelji, ja gledam šta pišu po društvenim mrežama o tome, nekako ti iznosi su onako prilično... Kao da odlazite privatno u svom aranžmanu, da bi to cena ne... Jel postoji neki način da se to reši? I kakva je situacija danas? Ja znam kad sam ja išla u školu, uvek su bili oni neki besplatni, jedan ili dva besplatna paketa, pa to bude za neku decu čiji su roditelji u lošijoj finansijskoj situaciji, da mogu i oni da odu. Jel se to sada izgubilo, ta neka solidarnost, da se svakom detetu, bez obzira na finansijsko stanje njegovih roditelja, omogući da sa svojim drugovima iz škole ide na izlete i na ekskurzije? Ja mislim da bi Ministarstvo za negu i brigu o porodici praktično trebalo da apeluje da sve porodice mogu da na jedan malo lagodniji način početkom školske godine, kad vi uzmete u obzir da je najjeftiniji komplet knjiga 18.000 dinara, pa sad ajde imajte dvoje ili više od dvoje ili troje dece, to je strašno veliki udar na kućni budžet. Mislim, po pitanju ekskurzija, to je uvijek bio jako veliki problem. Ja sam recimo u jednoj školskoj godini imala 4 parablizanaca i onda je to bilo pogubno. Kada vi vidite da dete kaže pa neka sestra ide, a onda sestra kaže neka ide sestra, ova druga. Tako da turistička agencija mora da u dogovoru sa roditeljima mora da obezbedi maksimalne benefite, pogotovo ako ima više dece u jednom odelenju. To je jedna stvar. Druga stvar, sve ekskurzije i sve ponude ekskurzija idu na savjet roditelja i smatram da svi predstavnici roditelja praktično treba da ipak gledaju najpovoljnije aranžmane, a pogotovo sad ove situacije sa ovim prevozom i ove saobraćajne nesreće treba obratiti pažnju da zaista deca ako krenu negde da moraju biti bezbedna, jer ove 3 godine, naročito u srednjim školama, to je dalo neke posljedice. Deca nigde nisu odlazila, sad su željna da se druže, da idu na ekskurzije, što znači trebalo bi zaista savjet roditelja u okviru škola, savjetu roditelja u okviru lokalnih samouprava maksimalno da stave akcenat po pitanju ekskurzija. Znači i povoljnosti cena i naravno o bezbednosti dece. Koliko košta da se dete spremi za školu, da krene u novu školsku godinu? Pa zavisi od toga kog je dete uzrasta. Dakle, ako kupujete sve, počevši od ranca, knjiga i svog materijala koji je potreban za školu, pa u to ako računamo i ekskurzije, izlete i sve ono što je predviđeno, da kažem, planom i programom neke škole. Dakle, to može da izađe i nekoliko stotina evra, da ne kažem da može da izađe, da je skupo, prosto je da većini onih ljudi koji imaju prosečna primanja može da bude i nedostižno. Opet, sa druge strane, imate i one roditelje, odnosno onu decu koja su već idu u neki drugi, treći razred ili su u starijim nekim generacijama, pa onda ne morate neke osnovne stvari da im kupujete, ali svakako mi se čini da je za one ljude kojih najviše ima u Srbiji, to su oni koji imaju prosečna primanja, prosto jedan zaista veliki udar na budžet da spreme svoje dete ili svoju decu za narednu školsku godinu. To je između ostalog i jedan od razloga zašto mi imamo pad nataliteta u Srbiji. Dakle, roditelji kada razmišljaju o tome da li će da povećaju broj dece u okviru porodici i uopšte da li će da se odluče za decu, ne razmišljaju samo o tom delu koji se tiče porodiljskog odsustva, nego i u periodima koji dolaze kasnije, a to je i predškolski odlazak, odnosno bave se predškolskim vaspitanjem ili razmišljaju kako će to dete da ide u osnovnu ili srednju školu i da li će uopšte moći da im priušte dovoljno kvalitetan život jer prosto doživljavaju to kao obavezu. U tom smislu bi država zaista morala da pokaže dodatne napore. Evo ja ću vam dati jedan primjer, o tome sam veoma često govorila u javnom prostoru. Dakle, recimo mi veoma često se bavimo radom sportskih klubova u Srbiji. Podsjetit ću vas da država svake godine izdvaja milione, desetine miliona evra u finansiranje dva fudbalska kluba u Srbiji. Kažem, fudbalska kluba zato što potpuno se zanemaruju i drugi sportovi. Od tog novca sam sigurna da može da se finansira sport u svim, recimo, osnovnim školama i da svako dete dobije priliku da se bavi nekim sportom onako u okviru mogućnosti na nivou svoje lokalne samouprave. Osnovno obrazovanje u Srbiji je obavezno. Dakle, svako dete mora da ide u školu i roditelji su u obavezi da svako dete pošalju u školu. Koliko smo mi blizu ili daleko od toga da se kao u nekim zemljama koje više o tome vode računa deci obezbede makar besplatni udžbenici? Ja mislim da smo mi vrlo daleko od toga. A zašto? I od tog standarda. Pa prosto mislim da sam taj zakon o udžbenicima nije dobro rešen. Je ogromna. Vi znate koliko je Kavčić i ovaj slučaj Kavčić kad je obezbedio besplatnu elektronsku materijal da bi deca mogla besplatno da imaju udžbenik i pristup udžbenicima, onda odjednom kao deca mogu samo u kombinovanoj nastavi mogu da koriste te udžbenike. Još veći apsurd što, na primjer, porodice koje imaju više od dvoje dece, prosto deca ne mogu da nasleđuju udžbenike jer svake godine novi programi, novi urednici, novi izdavači itd. I čekajte, postavlja se stvarno pitanje čemu sve to? Dakle, čemu sve to? Nemoguće je da svake godine nova generacija uči različito i da mora da uči različito. Ne, uči to je. Dakle, apsolutno je jasno da je tržište udžbenika podređeno onima koji trenutno mogu da manipulišu tim tržištem. Dakle, ono što se ovde postavlja kao pitanje, a vi, dakle, podsjećam na ono što ste malo pripitali sagovornicu, da li mi možemo to sebi da priuštimo? Ja sam ubeđena u to da možemo, ali onda to znači da raspodela sredstava u budžetu mora biti drugačija nego što je danas. Dakle, i ovaj moment u kom deca mogu da nasleđuju udžbenike jedan od drugih je značajan. Dakle, mi smo nekad imali, makar u određenim lokalnim samoupravama i postoji i danas u određenim lokalnim samoupravama mogućnost da deca dobiju besplatno udžbenike i ne vidim ni jedan opravdani razlog da to ne može da se dogodi i sada. Dakle, samo je pitanje volje, političke volje, da li vi želite u stvari da to tržište uredite na jedan, da kažem, pristojan način, a to znači da ne podilazite onima koji trenutno su glavni manipulatori na tom tržištu. Koliko koštaju knjige za decu koju vi imate, decu vašeg uzrasta? Ja imam tu sreću da u školi koju moja deca pohađaju, dakle, mogu da nasleđuju jedna od druge, godinu dana je razlika između njih, ali negde oko ovih 15 do 18 hiljada je otprilike prosek koji deca u osnovnoj školi, odnosno roditelji u osnovnoj školi moraju da izdvoje da bi kupili ceo komplet udžbenika. Ako pretpostavite da je minimalna zarada u Srbiji, recimo, tih 40 hiljada i pretpostavite da ti ljudi moraju nešto da jedu tog meseca i da plate račune i da se obuku. Dakle, to zaista jeste udar na budžet. Ali ne bi bio, dakle, udar na budžet državni ukoliko bi se preraspodela novca na drugačiji način odvijala. To znači da, recimo, ne moramo da imamo tolika povećanja u budžetima koji se tiču unutrašnjih poslova, spoljnih poslova i tako dalje, što se inače dešava iz godine u godinu, već da bismo mogli, jel to, da uložimo mnogo više sredstava, da izdvojimo iz tog budžeta za obrazovanje i za brigu o porodici, kao što je rekla sagovornica. Koliko vi deci plaćate udžbenike? Vi imate blizance, znači ne mogu da imaju jedan komplet, moraju. Blizance računajte uvek sve puta dva. Znači, ako je srednja stručna škola, vi imate obavezne udžbenike, izdavače, onda recimo imat ćete sigurno problema kad i vaša deca dođu u srednju školu. Treba naći adekvatan udžbenik, znači koji je izdat tad i tad i tako dalje. Malo su fleksibilniji programi. Tako da, isto što koleginica kaže, ja mislim da ću isto imati izdatak negde oko 30.000, sigurno za njih dvojicu. Samo za knjige? Samo za knjige, ali vi znate u srednjoj školi da je trend ako nosiš jednu svesku. Ranac naravno nije bitan. počinju neke druge stvari, su malo bitnije, tako da otprilike dođemo na isto. Znači, nije važna pernica da li sa jednim ovim zatvaračem. Kad postoji kvalitet njihovog života, moramo da uzmemo u obzir. Dakle, nije... Kada posmatramo decu, meni je žao što se to za decu školskog uzrasta svodi na to da li imaju knjige koje su besplatne ili nisu. Dakle, ta deca bi morala da imaju jedan pun socijalni život. Dakle, da mogu da roditelji da im priušte da odlaze na ekskurzije, na izlete, da mogu da priušte da se bave sportom. Da ako se proceni da nema dovoljno kapaciteta na nivou porodice, da vidimo šta država može da uradi. Dakle, govorimo o kvalitetu života te deci, ne samo o tome da li oni će dobiti besplatnu svesku ili knjigu ili će možda imati prilike da dobiju jedan aranžman B. I negde izgubimo iz vida koliko je važno za razvoj te dece da mogu sve ono što mogu njihovi drugari iz odeljenja. Jer negde gubimo iz vida to kako se osjeća dete ili kako se osjećaju roditelji jednog ili dva deteta koja ne mogu zbog toga što roditelji nemaju novca da plate da odu na ekskurziju, a svi ostali idu. Da vam kažem, deca su sve prisutnije na društvenim mrežama i vide kako žive deca njihove generacije negde u svetu. Dakle, negde na zapadu Evrope vide da su ta deca i pristojno obučena i da putuju i da imaju mogućnost da se bave sportom, da idu na neke muzičke aktivnosti, dakle da se nekako razvijaju u punom kapacitetu. Ovdje je to nekako sve suženo i rezervisano, nažalost, samo za one koji imaju kapacitete finansijske, čiji roditelji imaju finansijske kapacitete da to podnesu. Dobro, i tu se opet sada postavlja pitanje na čemu je fokus donosioca odluka, dakle i koliko je fokus na obrazovanju. Kada god ovdje smo imali priliku da razgovaramo sa nekim profesorima koji predaju, na primjer, na univerzitetima u inostranstvu, oni uvek apostrofiraju to koliko je zapravo čovek najveći resurs i koliko je ulaganje u obrazovanje najveći resurs jedne države, odnosno ono na što bi država trebalo najviše da obrati pažnju. Mi to ovdje nekako, čini mi se, nemamo na osnovu svega što ste do sada rekle, pa i o platama u prosveti i o tome kako žive, kakav je standard dece koja idu u školu. Vidite li vi negde da bi to negde u budućnosti moglo da se promeni? Dakle, i u sindikatima govorite o tome, i udruženja roditelja različita govore sve vreme o tome. Pa, ja bih opet to... Bavila se jednom drugom temom u ovom trenutku pre nego možda besplatnim udžbenicima ili platama u obrazovanju, zato što je to tema koja se ponavlja iz godine u godinu i čini mi se da se fokus, odnosno ono što je glavni problem u našem obrazovanju, nekako padne u senku te dve teme koje se ponavljaju svakog septembra, a to je da li nama je potrebno da se organizuje nastava na neki drugačiji način. Ja ću, evo, isto kao roditelj dece koja idu u osnovnu školu, slobodno mogu da tvrdim da i od tih udžbenika koje mi platimo, dakle, dobro da je udžbenika se ne stignu deca da otvore zato što su programi zaista preobimni i onda se postavlja pitanje da li mi želimo da nam deca iz škole izlaze sa znanjem koje mogu da primene ili treba da postanu pokretne enciklopedije koje će da nose ogromne količine podataka i na osnovu toga da ih ocenjuju i procenjuju oni koji treba to da rade u nastavi. Dakle, meni se čini da se obrazovanjem u tom smislu suštinski niko ne bavi i to je utisak koji se, evo, jednom je ćerka završila sad 8. razred, druga je sad upisuje, dakle 8 godina, mogu da kažem da se suštinski izmenama u okviru obrazovanja niko ne bavi. To što će promeniti red lekcija ili će negde nešto čačnuti da bi prodali novi udžbenik, to nije suštinski bavljenje obrazovanjem i meni je žao što naša deca iz godine u godinu na tim PISA testovima koji su, ajde da kažem, negde reper za to kakvo je stanje u našem obrazovanju, toliko loše prolaze iz godine u godinu. Dosta se govori u poslednjih nekoliko godina zapravo o promeni zakona o obrazovanju. Šta je tu potrebno menjati? Slažete li se sa Tatjanom da bi trebalo staviti fokus na ovu suštinu? Ja bih se samo nadovezala na onu vašu rečenicu da je u stvari prava vrednost obrazovanja u ljudskim resursima. Samo da vas podsjetim, naš sindikat je već pre 5 godina apelovao u javnosti da mi nećemo imati tehnoloških viškova zato što je za ovih 5 godina otprilike negde oko 10.000 prvaka manje i sve je manje dece u školama, nego da ćemo mi imati manjak nastavnika. Mi ove godine sad imamo razne okrugle stolove koje organizuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Kako motivisati mlade ljude za nastavničke smerove? Šta to znači? Zbog lošeg položaja, materijalnog, na koje sindikati već uporno pokušavaju da nekako poprave socijalni položaj, samim tim i ugled prosvete profesije, mi smo došli do toga da mladi više neće da upisuju nastavničke fakultete, da smo prošle godine imali rekordno manji broj mladih koji su zainteresovani da rade u prosveti, što znači, pored ovog socijalnog aspekta, mi ćemo imati jedan veliki problem da nećemo imati ko će nam raditi u školama. Šta to znači? Možda će ljudi raditi koji će obučavati sa lošim kvalitetom znanja, ko će prenositi toj deci znanje, na koji način itd. Što se tiče samih zakona, posljednja izmena zakona o osnovama sistema bila je u Skupštini decembra meseca, bez naravno konsultacije sa zaposlenima i nama sindikatima kao njihovim predstavnicima. I mi smo sad praktično dobili recimo jednu izmenu zakona koja daje mogućnost kombinovanja od 5. do 8. razreda. Kaže, jako je mali broj prijava. Ja sam sad na sastanku ministarstvu rekla da je samo jedno dete u pitanju. Samo jedno dete koje radi u kombinovanom odeljenju od 5. do 8. razreda, koja je verovatno jednu nastavnu jedinicu sluša 22,5 minuta i to isto dete će polagati malu maturu. Što znači, zakoni, mislim da nas je Ministarstvo prosvete zaobišlo po mnogim pitanjima i mislim prosto da kogod bude bio ministar prosvete, on prvo treba da bude iz naše branše, a druga stvar trebao bi da ipak da odredi na neki način neku ritmiku komunikacije sa sindikatima i naravno vi imate svoja tela i na lokalnom nivou i u okviru škola i prosto da se čuje ona povratna informacija. Ajmo zajedno nešto da uradimo za obrazovanje i za budućnost ove dece. To stalno slušamo. Dakle, da je potrebno nešto menjati i da nešto mora da se menja. Međutim, ne vidimo neke konkretne promene i to ide toliko sporo ili nekako nema volje da se te stvari rešavaju. Šta biste vi kao predstavnica udruženja Mame su zakon očekivali od novog nekog ministra obrazovanja? Ne znamo ko će biti, ali vrlo brzo bi trebalo da saznamo. Ili sve jedno, možda i od ovog starog postana na toj funkciji. Hajde da vam ne odgovorim kao predstavnica udruženja, već kao nekadašnja narodna poslanica. Dakle, mene strašno brinu oročeni mandati vlada. Dakle, ako imate unapred dogovoreno da će vlada da traje samo 2 godine, morate da napravite tako velike izmene kao što je izmena u obrazovanju. Dakle, ja nisam sigurna da bilo koja vlada na bilo kojoj tački na planeti Zemlji može da takve promjene iznese za samo 2 godine. Jer tu prosto morate da napravite nekakav akcioni plan, pa da formirate radnu grupu, da uključite sve zainteresovane strane i sindikate i one koji rade administraciji pri ministarstvu, da uključite i one ljude koji se bave pisanjem zakona, pa na kraju krajeva da sve to prođe sve određene institucije našeg sistema. Dakle, 2 godine je prosto malo za takvu vrstu poduhvata, a to nam je nekako, čini mi se, postao manir. I prethodna vlada je trajala samo 2 godine. Pa evo, mi sad ne znamo ko će biti ministar prosvete, pa naredna će trajati samo 2 godine. Dakle, nijedan ministar sebi neće verovatno ni dozvoliti da uhvati tako jedan veliki zalogaj, jer zna da će nakon toga biti neuspešan. A to je ono što će se meriti na kraju njegovog mandata. Što znači, nisam optimista da će se neke velike promene u društvu dešavati u oročenim mandatima vlade. Dakle, i iz tog ugla, ne samo kao narodna poslanica, već i kao roditelj, dakle, ovome sam, da kažem, napravila tu jednu malu digresiju da bi i roditelji mogli da razumeju. Ne možete da očekujete velike promene kada imate oročane mandate. Ja bih jako voljela da naše vlade se konstituišu i da zaista rade onako u punom kapacitetu kao što bi to trebalo na 4 godine, jer onda vi možete da napravite i planove u okviru kojih će se događati i tako velike izmene kao što je izmena u sistemu obrazovanja. Dakle, u novu školsku godinu sa starim problemima, to nam je negde zaključak, ili tako? Hvala vam što ste došli u Novi dan da govorite o ovoj temi pred 1. septembra. Hvala vam.